Krenuo sam 25. iz Beograda, 26. je već bio, bilo je pola 1 noću. Trebalo mi je 6 sati do Budimpešte, poslije toga mi je trebalo još 6 sati do Katara. Letao u Dohu, pretrčao između terminala, Čukica, layover, i došao u Kuala Lumpur. Što? Pa sad ću vam pokažem što. Rokaj snimaj. Što sam došao ovdje u pič u lepu materinu? Jeste kriza u zemlji, ljudi radi za 30.000. Ja sam radio u državnoj firmi 2 mjeseca. Pa zašto? Pa evo imam prost razlog. Pa da opalim selfač. A drugi razlog zašto sam došao ovdje je još seljački. Vidiš, kad živiš u Srbiji i ko ti vidiš da živiš ovako bolesno kao ja, moraš da praviš kompromise. Svako treba da ostvari svoje snove, ali naravno moraš da imaš kompromise za sve. Pa ja imam, odradio sam jedan ovaj kompromis. Moj kompromis ćete vidjeti na Instagramu za nekih 20 minuta. Kako da pokažeš svima da su u stvari najveći seljak? Pa tako što dođeš na drugi kraj sveta, skoro po Ekvador, i otvoriš sendvič koji ti napravila keva. I sedneš među ove ljude koji se tu lože i ti poješ sendvič. Jebi ga. To je to. Kupio sam jeftinu kartu za 4 glave, došao, opalio selfie, sad ću pojedem sendvič koji mi Keva napravila i mogu da idem kući. Toliko o Petronas Towers, sada mogu da idem da nahvatam neki Viber, da zovem ljude da mi se zaleram za neku lovu. Hajde idem dalje, da idem kući. Ajde, čao. To je to, selfie opaljen, sad vidite u vozu sam. Mogu da idem nazad kući da čekam glasanje za nekih 4 godine, šalim se naravno, idem da nahvatam bus, neki socijalni naravno do 10 eura. Da se nađem sa Charlene. Charlene je inače, što bi Šojić rekao, Singapurčanka i upoznao sam je u BG-u, jako zanimljivo, vodio sam je da jede pljeke kod mesta, neku gurmansku, i ona se toliko isekla na pljeke da me vodi na neki dinner date večeras, tako da nalazim se s njom, kapiram mi treba 4-5 čuke da tamo
Tako da ono, javljam se kasnije. Ukrcao se na bus za Singapur, nisu imali normalno Wi-Fi ovdje na BST terminalu, ali neki dobar čovjek, brate, ovako, brate, ali dobar čovjek dao mi, brate, preterovo mi hotspot, znači ima dobrih ljudi, ono, činjenica, pa sam mogao da javim moj Singapurčanki da me čeka, za 6 sati stižem u Singapur, direktno, nema stajanja, pogledajte bus. Koje trkanje, 10,5 eura, znači 1250 dinara međunarodni bus, znači full bridge. Smorio sam se kao kuće u busu za Singapur, evo već 3 sata putujem. Stali smo i vidim, kupio sam ovaj kolu. Soja milk, znači kao nešto healthy, ovo ono, Boris se tebi se obraća. Đubre teško, teo sam da bacim peglu, ali ajde, treba probati nove stvari, ono, kao putujem, ovo ono. Sad ću iskoristiti vreme da kažem nekih par nekih stvari, iako me ovi ljudi okolo gledaju kao debila, ko im jebe mater. Generalno, u Maleziji sam već 7-8 sati. Prvo iskustvo je bilo katastrofa, svi prolaze kao iz pičke na carini, a ja sedim i čekam i posle mi kažu da moja zemlja ne postoji. Navodno, mi smo Srbija i Crna Gora, Srbija ne postoji. Posle sam objašnjavao tu nekih sat vremena s njima, toliko sam ispizdeo da je malo falilo da počnem da pevam, iako nisam uopšte nacista, nacionalista kao oni, tako da uopšte neću ulaziti u tu priču, ovo je za široke narodne mase, ali su mi totalno digli pritisak moj Kinga Stera. Tako da, prošao sam i to i jako zanimljiva stvar je da je baš ono, super su cene ovde, znači ovo predrkano na bus stopu, inače stao je bus na sred ulice, ovako pored autoputa i imaju 100 tezgi prodaju, ovo košta 50 dinđi, otprilike. A, na primjer, ovaj bus, kao što sam rekao, košta samo i 250 dinđi, znači ni 10,5 eura. A, na primjer, prokleti voz Clio Express sa aerodroma do grada, mislim jeste da vozi samo pola čuke, 27 minuta, ali on košta, na primjer, 12,5 eura. Znači više nego ovo. Svi ostali vozovi, danas sam promenio tipa 4 voza. Znači kad sam krenuo, promenio sam kombi, 2 aviona, 4 voza i sad sam u busu. Znači, a standardno. I šta se dešava? Dešava se to da je skuplji, svi ostali vozovi su bili po tipa 30-40 dinara, samo je taj bio 12,5 eura, 12,5 majki im jebem, zato što je najbrži način da se dođe do grada. Ima druga opcija, Uber, na primjer, za neki 15-20 eura, taksi je tipa 30-40 eura, što malo deluje kao visoke cifre, moramo da razumemo da je 67 km do centra grada razlika. Tako da, i to se mora uzeti u obzir. Druga stvar jeste da sve informacije o samom putovanju, pošto mnoge zanima korektno putovanje, koliko šta košta, kako da se završi, gde da se ode, kako za smještaj, kako ovo, sve ću vam to davati usput. Tako da je ovo samo prvi uvodni deo tutorial videa, što bismo rekli u jugoistočnoj Aziji, ali ovo je ono što volim i bilo je vreme da podelim to sa ljudima. Iznenađenje u Singapuru.